Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Eto, siroče smo prosi. Vidim. Jeste nekad bili u vojsci našoj, jugoslovenskoj? Jesam, bio sam. Ja sam po činu. Šta ste po činu? Major? Major. Ja bih rekao. Teško mi je da pričam zbog toga. Zato sam stigao do ove ulice ovdje, zato što nisam htio da bacim petokraku. Ja sam se zarekao da ću da sam se rodio komunistu dok petokraku ne dajem, pošto nisam stekao ni penziju, zbog toga dobio sam otkaz, zato što nisam htio samo da skinem petokraku sa glave i tako sad moram da živim ovako što zaradim ovdje na ulici. Imam 5 dece i njih treba ohraniti, sve su maloletna deca. A odakle ste inače? Ja sam rodom iz Novoga Itebeja, a živim sad ovdje u Zrenjaninu i to pod stan, plaćam stan, 50 evra, kiriju, nekad rođen, nekad nema ništa, eto i danas sam izašao isto tu. Bolestan sam, srčani bolesti, imam od ljekara sve, evo, kogod me pita uvek kaže ti uzimaš za alkohol, nije. Uzimam za alkohol, ne pijem, pogledajte šta trošiš. Bez ovoga ne smijem nigdje da se uputim, odavde me 2 puta hitna pokupila, dok nisam ovo kupio sebi i rekli su bez ovoga ne mogu da živim. A čekajte, zašto neće vam da vam daju penziju, zašto? Zato što nisam htio petokraku da bacim. A dobro, ako ste imali staža, moraju da vam daju, ne? Ne, pokušavao sam na razne načine i to. Dobio sam jednostavno otkaz, kao kad dobijedu iz firme otkaz. Znači ja sam dobio otkaz i od onda nisam htio da se protivim ništa, jer je ovaj vlast drugačiji vlast nego što je bilo. Tu ako se više punite, što više najebete, kažem ono otvoreno. Da. Znači policija isto dođe ovdje, teraju te, ne daju te da živiš kako treba. Ja od nikoga ne otimam, ko meni da, hvala mu puno. Ja nekom da vučem ruke da mi da pare. A gdje ste bili sve u vojsci, koji gradovi? Ja sam bio u Tolminu. Tolmin, iz Tolmina sam bio u Vukovar, iz Vukovara sam bio dole u Bosnu. Kad smo morali da begamo napolje odatle. Znate vi, to je bilo snimljeno televizijom, da su dosta smo se predali, da ne bi nas pobijali tamo. To je bila televizija, lično sam bio tamo, tu kasarnu, jedva smo živu glavu izvukli. Koja kasarna, kažete, ta zadnja? U Bosni dole. Koja? Što mi sad iz glave sve to. To je ona, ne mogu sad na brzinu jer imam Dobro. puno i nervozan sam. Da. Znate, sve to kad dođe na to sve, preživio sam puno nezgodne prilike, dođe sve to u glavu, kad tako me neko pita i televizija htjela da me pita o tome, ja sam i zamolio da ne, i svav se spunim, svav imam neke loše sećanje o tome i neko tako. Živimo kako mora. Da. Dobro, hvala.